Moraćeš da nadoknadiš, Viktorija iznela nove detalje svađe sa Zonjićevom, pa dala svoje uslove Janjušu, ukoliko želi da se izvini Marijani nije mu se svideo predlog. Viktorija Mitrović, nakon sukoba sa Marijanom Zonjić, došla je do Marka Janjuševića, pa i sa njim ušla u raspravu. Znam nešto što ti ne znaš, rekla je Viktorija. Jel imate konflikt od ranije? Pitao je Janjuš. Mene naduvaš, dodala je ona, jer uzimaš posteljinu. Jel imate konflikt od ranije? Nastavio je košarkaš. Nemamo. Nemoj da mi glumi, glupa je koku asteris kac, govorila je Viktorija. Ja ne razumem ovu situaciju, uključio se Mensur. Šta da razumeš? Boli me kuac za Janjuša. Sa Janjušem sam se svađala zbog Mime, zato što mi je drugarica. Bolja sam sa njom, sa Marijanom uopšte nisam dobra. Imamo zajedničkog frijera, onda znam. Nisam ni ja bolja, ali nemoj da mi glumi, objasnila je ona. Hoćeš da joj se izvinim, ali morat ćeš da nadoknadiš, pitala je Viki. Batali me? Odbrusio je Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.